Ovo ju je povredilo. Sinoć tokom nominacije Filip Car je ustao da komentariše svoj odnos sa Dalilom Dragojević. Podsetimo, nominovani takmičari su Dejan Dragojević i Đole Kralj, te će oni se boriti za opstanak u realitiju. Tokom svog izlaganja Filip je rekao da odnos sa Dalilom nema perspektivu, te da će se, kako kaže, vući do jula zajedno. Ja ću ostaviti nju i da nismo dobri, ostavio bih nju. Zato što ja i ona, to će se vući tako do jula i u dobro i u zlu, rekao je car pa dodao. A posle jula Filip je upitao voditelj na šta car samo se nasmejao.